Boyu dilbere kud se šećeš, a išto i mene ne povedeš. Iz daleka primi pozdrav od jedinog svoga sina. Iz daleka primi pozdrav od jedinog svoga sina. Ovo je malo sada i aritmički bilo neispravno, i melodijski mi si mi išao visoko gore, tonalitetom, a to moraš malo da radiš pa da naučiš to. Moje mišljenje je da treba još malo da radi, još radi. Nemoj se demoralisat, nisu lađe potonule. Pa evo sad ovako da vam kažem, ja sam izvor što sam mogao bolje, ono, jestri imam malo drala svoje i tako, ne znam šta drugo rekao. Meni je se svidlo što sam otpjevao, ne znam sad za njih. A ti, čini mi se, imaš iskustva u interpretiranju Sevdalinke? Pa imam ovako, ja to inače pjevam i od malena i to volim baš pjevati najviše Sevdalinke i od, znači, ostali zabrani, to, ali eto, šta je tu, ja ne znam sad.